Ja sam u tom trenutku, kad sam videla, znala sam šta će se desiti, kad smo još sedeli ovdje, ja sam njega uhvatila za ruku i govorila ne, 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 ne. On je rekao, ne, neću, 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 ja sam znala da će doći do toga da će se oni jednom drugom uneti u facu. I ja sam videli ste kako sam odreagovala, u tom trenutku sam se otresla, bukvalno samo sam pomislila, ja nisam znala što se desilo, tačno sam bila među njih dvojice, nisam videla da li je on njega udario, da li njemu uzvratio, ne znam što se desilo, samo sam pomislila, bilo mi u glavi ako ga je udario, znam što će se desiti, bio mi je haos, znači totalno sam se izgubila i Saša sam nešto rekla, čak sam i Marku u lice rekla, kao vidjet ćeš ti svoga Boga, vamo tamo, ja to je, ne slažem se da je malo lepo, niti priliče da ja to kažem, niti je to istina, jednostavno u tom trenutku iznervirala sam se, meni ja sam ovako, sam sloba i kad neko nešto njemu...